šta je potrebno da svoju genijalnu IT ideju pretvoriš u uspešan biznis? Tvoje savršeno radno mesto, udobna stolica, sto i računar. Vrhunska cloud computing platforma. Uvek nasmejana i dostupna tehnička i administrativna podrška. Dragoceni biznis treninzi i savjetovanja. Uz to ćeš upoznati druge kao što si ti. Biti na oku investitorima koji traže ljude s idejama. Sve to postoji u ICT Hubu, najsavremenijem prostoru za razvoj najboljih IT ideja, koji će ti pomoći u tvom daljem poslovanju. Prijavi svoju ideju za IT Startup na icthub.rs i mi ćemo ti pomoći da je uspešno ostvariš. ICT Hub, prilika da pokreneš svoj IT biznis.